Pozdrav, moji dragi radnici svetlosti. Današnji kratki motivacijni video sa vas želim da pričam o strpljenju. Strpljenje je jedna fantastična stvar i strpljenje je nešto što je super razviti, naučiti i primeniti u svom životu. Strpljenje prema drugim ljudima je fantastična, fantastična stvar, ali kao i uvek vraćamo fokus na sebe i neću uopšte pričam o drugim ljudima i strpljenju. Jednostavno, isključite druge ljude iz svog života, to je najbolja varijanta u smislu opterećenja da razmišljate šta znam, fokusirajte se na sebe. Tu se krije ključ vašeg uspeha. Znači, što više se fokusirajte na sebe i na ono šta se dešava u vašem životu, šta osjećate i radite na sebi. Ele, strpljenje je nešto što je morate dati sebi strpljenje, ljubav prema sebi, zato što morate shvatiti odakle svi mi krećemo. Mi svi krećemo iz jedne tačke gde smo potpuno sjebani, tako da kažem, ne znam drugačije. Zato što u glavu nam ono stalno ispirali su nam kad smo bili mali sa raznim kompleksima, glupostima, ne možeš ovo, ne možeš ono, la la la, bla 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 bla. I sad to sve treba da izađe napolje i da se mi očistimo od svega toga, jel na tome radimo. Ili, ne znam, hoćemo nešto postignemo u životu, zadali smo sebi neki cilj ili smo zadali smo cilj pa smo pali, pa smo opet krenuli to da radimo, pa smo nešto, nismo uspeli, pa smo opet opa tu ko Feniks, uzdižemo se, padamo i šta znam. I za sve to je potrebno strpljenje, da ne osuđujemo sebe, da ne mlatimo sebe po glavi, da ne budemo prestrogi prema sebi. Bitno je samo, opet ne treba ni otići u onu neku drugu krajnost, tipa kao jao, ja sam tako savistra umiran, bože, pa sad ne mogu jedva dišem. Ne u tu krajnost, to je isto bez veze. Nego da konstantno radimo na sebi, znači svaki dan da konkretno radimo na sebi, da stalno se bavimo sobom, šta god je to, ja kad kažem bavimo sobom, mislim neka vaša kreativnost, vaš projekat, mentalni rad, šta god je to bilo, šta god je ono, o, nemam pojma, hoćete da oslabite, imate više kila, pa hoćete da skinete kile. Znači šta god to bilo. Bitno je samo konstantno raditi na tome, stalno, i onda ćete se osjećati dobro. Mini koraci su super, strpljenje je odlična stvar jer vi time pokazujete ljubav prema sebi i da ono ne kinjete se, kako ćete vi sad tako potpuno ono sa jedne nule i sa jedne tačke gde ono ne znate ni kako se zovete, ni šta biste hteli u životu, toliko su vas izmaltretirali i toliko ste ubijani godinama sa nekim negativnim porukama i vi se treba da krenete i da nešto kao postižete u životu. Znači ne možete sad sa te nulta tačke biti ono kao Donald Trump, hiper uspešan, ono Brian Tracy. Znači morate preći taj put. Znači, sa početne tačke do neke srednje, pa do uspeha i šta znam. Znači, to su neke etape. I za sve te etape treba da postoji vreme i ljubav. Znači, strpljenje je ljubav prema sebi. Znači, samo polako budite strpljivi, nemojte se, evo, ja, recimo u mom primjeru, znači, ja nekad, ja toliko stvari imam u glavi i toliko stvari radim, da ja zaboravim da odem u WC da piškim. Znači, čekam do posljednjeg časa dok se ne upišem na stolici, znači, jer jednostavno toliko sam samo, ono, jo, brz, daj ovo, čekaj, ovo, da me glava zabole. Znači, prosto, to je taj pritisak koji ja sebi stavim, jer hoću 5000 stvari da postignem, hoću ovo, hoću ono, sviđa mi se sve to, ima sve to mene ispunjava, ali prosto imam samo jednu glavu, imam moje dve ruke, imam 24 časa u toku jednog dana. Znači strpljenje, strpljenje, sa ljubavlju, korak po korak. To je jako bitno zato što kada nemate to strpljenje, onda se i pogubite i na kraju ništa ni ne uradite od onoga što ste hteli. A ono što je najbitnije u promjeni jeste da konstantni budete, kako se kaže, koegzistentni, znači da stalno radite na sebi, da stalno radite na tom vašem projektu, na toj vašoj ideji, na čemu god, čemu, šta god da želite, da se stalno tu nešto odvija. Ne morate sad preko noći, ono ne znam kakav uspeh i ne znam nije šta. Znači, strpite se polako, polako, strpljenje je jako bitna stvar. Znači, to vam ono kao preporučujem da uvijek pravite neki plan ili neki spisak ili da nekako sebe izorganizujete jer je ta organizacija jako bitna i jako utiče na to da imate onako u glavi sve poređeno. Mada i to nekad ne pomaže u nekim slučajima, ali uglavnom, znači, današnji video poruka je strpljenje, budite strpljivi za sebe, pokažite tu ljubav prema sebi tako što ćete biti strpljivi za svoje korake, jer shvatite da ste vi, niste rođeni u savršenim uslovima, znači mnogi ljudi su vas ili ugnjetavali, ili uticali ovako ili onako na vas, ili vam slali neke poruke i te poruke moraju polako da se rastvaraju.
rastvaruje se time što ćete svakog dana raditi na sebi, znači konkretno biti vredni i biti aktivni. Znači, neće se rastvoriti tako što ćete sedeti samo kao da, shvatam sve, ali ništa ne radim. Ali opet, nemojte ni da se ono previše lupate po glavi, da se ugnjetavate, da se maltretirate, znači polako, samo polako. Ljubim vas puno, pratite nas na Facebooku, na Twitteru, na Google+, na YouTubeu, gledajte moje videe, dođite na forum i vidimo se uskoro. Ćao!